ekscelencima, dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na humanitarni koncert u organizaciji Srpske napredne stranke za pomoć narodu Japana. Molim vas da ovom prilikom iskoristimo da odemo minut ćutanja žrtvama Japana. Hvala vam. Čast mi je da pozovem predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Tomislava Nikolića, da nam se obrati. Dame i gospodo, ovo veče posvećujemo Japanu, divnoj zemlji, divnih ljudi, zemlji koju smo u posljednjih 20 godina uvek hvalili zato što se nikad nije svrstavala ni na jednu stranu u sukobima koje smo imali u bivšoj Jugoslaviji, zato što se nikada nije priključila onima koji su samo nas osuđivali i zato što su izveštaji japanskih dopisnika iz cijele bivše Jugoslavije uvek bili najkorektniji i najumereniji i najrealniji. Ovo večer posvećujemo Japanu zato što je kroz celu istoriju čovečanstva, a u posljednjih 40 godina više nego ikada Japan pomagao celom svetu. Zato što i u vreme kad nam je bilo najteže, Japan pomagao i Srbiji i posebno Beogradu. I uvek u Beogradu možete čak da vidite tu neposrednu pomoć Japana, čak se govorilo da je prethodni ambasador obilazio autobuse koje je Japan poklonio i proveravao svako jutro da li su čisti. Oveče posvećujemo žrtvama sa nadom da će naši dragi prijatelji iz Japana, koji umeju da rade bolje od nas, vrednije od nas i savesnije od nas, prebroditi najveću katastrofu koju ih je zadesila u istoriji. Ovo veče Srpska napredna stranka koristi da pozove sve građane Srbije, sve organizovane grupe u Srbiji, da ovakvom simbolikom, da na ovaj način pokažu da smo mi, makar kako da smo daleko od Japana, u stvari sa tim ljudima iz dana u dan, iz noći u noć. Onaj ko poznaje Japan, zna da će ti ljudi ponovo da se dignu. Danas im je teško, danas im je draga svaka podrška, svako ohrabrenje. I zato, ekscelencijo, molim vas da građanima Japana prenesete, vašoj vladi, vašem narodu, prenesete da jedan mali narod, evropski, srpski narod, da jedna mala država, Srbija i svi njeni građani, bez obzira na versku pripadnost ili političku, saosećaju sa vašim bolom, saučestvuju u njemu i u meri u kojoj svako od nas može da pomogne, mi ćemo se potruditi da pomognemo. Zato vas molim još jednom, prenesite izraze našeg saučešća i ohrabrenja i nade građanima Japana. Mi smo tu, to što možemo danas pomoći ćemo, a apelovat ćemo na savest ne samo građana Srbije, već ja mislim i celog čovečanstva da danas pomognu Japanu, a Japan će vrlo brzo ponovo doći u situaciju da pomaže drugim narodima. Uvažena ekscelenciju, možete vam se pridružiti. Ovo je od članova naše stranke. Srpskom narodu se daruju jabuke, cveće, rakija, zdravlje za sreću. Ja imam rakiju. Jabuke smo nabavili, ekscelencijo.
Poštovani gospodine Nikoliću, dame i gospodo, dobro večer. Pre svega bih želeo da izrazim svoju duboku zahvalnost na ovoj donaciji, kao i na ovoj prilici koju ste omogućili večeras. Također se zahvaljujem mnogim građanima Republike Srbije koji su poslali mnogobrojne izraze saosjećanja, podrške i ponude pomoći japanskom narodu koji je nedavno zadesio katastrofalni zemljotres i tsunami. Nadam se da ćemo obnoviti svoju zemlju i normalizovati život naših građana što je moguće u saradnji sa vama. Još jednom vam se zahvaljujem na podršci. Hvala najlepše.